Ja ću biti kratka. Ja također prvo želim... Da, pa moram malo se sprdam s vama. Znate koliko vi mene interesujete ovdje? Ti meni si reka izvr. Pa vidim, baš su vam reakcija onako... Dobro, Majo! Verovatno, obrnula se situacija, niste očekivali da dobijete mali. Ali ja kažem, mali ljudi, mali budžet. I toliko. Čast izuzecima. Evo... Ne komentarišem takve stvari. Evo ako, želim prvo da se zahvalim ljudima, moje sestri i kogod mi je poslao stvari, znam kakva je situacija na polju. Hvala vam što ste mi poslali, eto, to toliko i ako može neke haljine još. Želim također da... Hvala. Želim također da ja iskoristim još jednu priliku da čestitam svoj rodbini Bajram. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Sve najbolje vam želim. Što se tiče podjela budžeta, meni se dopalo kako je Maja podelila budžet. Nemam neke sad zamjerke. Jedino konkretno što si meni... Meni nisi rekao neko mišljenje, znam da imaš loše mišljenje o meni. Mogla si slobodno da mi kažeš. Mislim da si to negdje izbjegavala. Pa nemam ni loše, nemam ni dobro. Da si to negdje izbjegavala, s obzirom i na tvoje društvo i sve to vi generalno. Ne, ono, ne mirišete me, ali dobro, nikad nisam ja vama nešto ni ostavila prostora da me... Da si mi jajućeš iskreno. Evo, rekao sam ti, imale smo svađe, uvek imamo taj neki promenljiv odnos. Dobro, imala si sa drugima svađe. Jesam, ali kažem ti s tobom, tako je. Nismo imale niti neku, da kažeš, netrpeljivost, nešto se ne mirišemo, ali nešto se ni ne osjećam tu netrpeljivost. Nisi mi nešto draga, ali iskreno ti kažem, kakvih ovde ima, okej si mi, to je to, ravna linija. Da, zato što sam čula da ljudi dobacuju to kao, rekla si samo da je dobra devojka i ostalo. Vjerojatno su očekivali da ti mene sad nešto naduvaš ili nešto da komentarišiš vezano za reality. Ja tvoju temu ne mogu nešto specijalno ni da komentarišem jer je tvoj otac sam tebe u svemu podržao, sve najbolje ti rekao. Tako da mislim da ako je dobro, ali nije ti sad nešto katastrofa. Dobro, možda mi, ja sam njegova mezimica, on je mene osudio, rekao da je to loše, ali jednostavno da je okej što sam priznala i da radim ka tome da više ne ponavljam greško. Naravno, s obzirom i kako je komentarisao Mimu i Mionu, to mi se nije dopalo jedino, ali eto... Ti imaš svoju priču, ja ako budem komentarisao, nemoj da se ljutiš i to je to. Okej, Gagi. Dobar dan svi gledalcima. Majo, hvala ti za veliki budžet. Stani, ne čujem Gagi. Hvala ti za veliki budžet. Smatram da si podelila budžet po meni. Alo, diše ljudi! Smatram da si podelila budžet po meni onako kako smo pričali još pre 3-4 meseci. Da si poprilično bila ovde... omržena, ja ti nisam ni verovao, sad tek vidim da ovi koji su dobili mali budžet da se bune ovde i da im nije dobro. Ne, bunemo se zbog komentara, a ne zbog para. A dobro. Imam pravo da se komentariš. A dobro, što sam ja... Da, isto ko što su se David i Matura prošle godine borili, bili veliki prijatelji, sad se udružuju na ovom pa komentarišu Maju. Ja ne mislim na vas. Ja bih vas dobila i mali. Da, da. Ali ona ustala da kaže nešto. Ne mogu. Komentarisala je. Šta se boliš ti sad što sam ja ovo sad rekao? Ne, rekao je da ovi ko su dobili mali budžet nek sad vidi, razumiješ da komentariš. Ja sam isto dobila mali budžet, komentarisala sam kod ti. Ništa nisam loša rekla. Šta ljudi, što ne vidim problem nikakav sada. A nisi se lepo ovdje izraziš? Što sam ja loša podelila? Još jedna stvar, juče, što se tiče praznika, ovdje za crnim stolom, manjina ljudi ovdje mi nisu čestitali Bajram, ne znam iz kojih, pogodilo me to. Ja sam ispuštao sve slave i rođendane. Dosta ljudi mi nije prišlo, niti mi je čestitalo. Nije mi jasno zašto, zbog čega. Možda bi bilo mrsko ili ne zanima ih uopšte. Tako da, hvala vam na tome. Tako da, eto, to sam imao potrebno da kažem. Nešto sam se lomio, da li uopšte da kažem to, da ne kažem. Ali eto, nekog sam sam sebe naterao da ustanem i da kažem. Eto, mogu samo da vam kažem da vas... Neki ide na vašu sramotu, što kaže Zorica. Zahvalim se svoji porodici
što su eto, spremili ovo što smo mi hteli, ja i Luna, tako da toliko, eto. To je to. Hoće još nekom? Gotovo. Ljubavi!